Ali Gigu ne zanima, Gigo se upalio na TikToku, jednom ga prozvali. Gigo je samo rekao, mene Mirza ovo ne zanima, ja nisam za ovoga. Neću na TikTok. Eto, red Perhana. Maja. Nije to Mirza, ja sam kaj drugačiji, ja neću. Koliko imaš da si ih sad proklaca? Jel ide za nama? A ti viš neki komentar da vidim da si ih sad. Imaš 804, hajmo Raja zaprate dosije. To je pola sekunde. Nemo znači. Idemo svi sad. A vi vi! A ja vi vi te gotivi, brate. Da proverimo nekoga. Nema mjesta, nije. Ima, ima lijepo. Nema dan. Evo ćemo mi u kartel. Opet tamo. Aj, Bura, ba, na mjesto sjevera. Doći ovaj Habibi. Selam i te Jasmin Habibi. Selam veliki. Disex, brate, selam, brate moj. Zapratio sam te danas. Zaprate da si je. Daj nam svega. Kod nas nema krize. Hvala vam. Imaš je već 816. Ajmo još malo Raja, ima nas to. Daj nam nema krize, ljudi. Darko, pozdrav, le. Evo, ja ću vodi još, ljudi. Ima nas preko 200, ajmo ljudi sad, svi zajedno. A veru, evo me vamo, čuvala, ušao sam, brate. Jes, jes, brate, ajde, budu. Samo zajedno, ljudi. Svidio koliko je onaj telefon? Jel, jel, alo, Jarac, jesi vidio koliko je? Aj vidjet, breku. Lijepo kaži. Ja ti idem. A? Idem s bombom.